treba govoriti mladim ljudima da kasnije postaje bolje. Da kasnije postaje bolje, ne znam, postaje bolje delimično sa iskustvom, a delimično sa nečim što bih mogao da kažem da je opredelenje za vedrinu. Vlastelić Velisavljević je nasmejano duo, ne divnije, fenomenalno smiren, goli otok je iza njega, čuda sve. Prosto, valjda što su iskušenja veća, to je i mir veći. Problema nema, izazov je tu, čekanje je relativna stvar, vreme je relativna stvar. Što kažu, univerzum je ne prepoznaje. Ja mislim, apsolutno samoupornost, ne odustajati. Kako sačuvati vedar duh? Za početak trebaš da želiš da sačuvaš vedar duh, jer ima ljudi koji negde uživaju u svom mraku i nemaju problem da taj mrak šire oko sebe. I svi smo mi jako dobri u davanju saveta drugim ljudima, a kad se to primeni na nas, onda sve postane nekako jako komplikovano, bezobalno, što je u tuđem životu potpuno jasno, jednostavno, kao 1 plus 1 jesu 2, to u svom životu postane jako komplikovano. Čini mi se da čovjek kada je ranjiv i kada je dodirljiv, mislim, zapravo je jači. Nedavno sam, igrom slučaja, zakačio ceo jedan dnevnik na nekoj televiziji i samo sam pomislio, Bože, kako se osjećaju ljudi koji ovo svaki dan gledaju. Mislim, neki gledaju vesti više puta dnevno. Kao, okej, neću ovo više da ponavljam, nema potrebe. Crvena boja, kažu da je agresivna boja, ali kad je u manjoj količini, kao što je okrečen samo jedan zid, ona je agresivna u pozitivnom smislu, daje energiju za rad. Albert Camus kaže, sudbina me je stavila na sredinu između siromaštva i sunca. Siromaštvo me je učilo da u životu i istoriji sve nije u redu, a sunce me je učilo da istorija nije sve.